Zdravo svima i evo igram Survive the Killer prvi deo. Hoćete da vidite šta je ispred. Hoćete da vidite gde je moja. Hoćete da vidite gde je moja kabina i sad ćete saznati. Ovo je sve moja kabina. Skyleri su mi ovde. Znači ja imam bogatu kabinu. Igrat ću Survive the Killer s mojom mamom. Ona radi u prevodilačkoj agenciji. I možete da uzmete neki prevod. Sad ćemo da vidimo ko će biti killer. I vreme je za spin. Neko od mama. Tata nije tu. Mama je killer. Opa. Dobro. Mama, ovdje je tajmer. Nikad me nećeš uhvatiti. Imam svoj neuništio kabinu. Kad uđem u ormarić ne možeš da me ubiješ. Ali lagano, nećeš me ubiti. Nećeš da, si sigurno, zašto ti samo gledaš u TV. Svo ovo vreme. Koliko ima zapravo slikih pokušaja da sam nešto reguliše, Ništa. Vrata se otvaraju za 3 minuta. Ili možda će ja... Možda ako ja siđe dole iz svoje kabine, ona ima inače svoj mač. Ustrojstvom države i ministarstva praksa kojih ima mnogo, vrlo je teško. Da. mrda šta je telefon. Ali Srbija. Juče sam pokazao ljudima sve moje Skylere i joining trade server. Ja se sećate ljudi. Vrata se otvaraju za 2 minuta. To je trik. Pa to je trik. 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 Dođi slobodno. Ne. Trik. To je trik. To je trik. Uvijek smišljaju trikovi killera. Kako sam mogao tako malo da... Kako sam mogao tako da budem naivan? Ne mogu da verujem. Dođi da vidiš kako je lepo. Ne, to je trik. Hoćeš da me ubiješ. Dobro. Približi se. Ovo. Je li idu srca? Da. Čekaj, ima još lepo. Sad se Asistirani kućni porod, unajmila sam iz Evropske unije babicu koja je, odnosno muška babica baban, koji ima svo potrebno znanje i svu opremu i došao je kući uz ostale. Za malo da me ubiješ. Nadmudrio sam te. Ima i za dvoje. Da se spoje da sam jedno. Ali malo zajedno. Uvažati diskrepancu koja postoji. Dakle, jedna zdravstvena ustanova ne mogu to kao... To je pokušaj ubistva. To je pokušaj ubistva.
To igrao se Survive the Killer. Ti si killer. Ti si killer. Muškarcu potrebno da budu nezavisne primalje i sad se tu mora i radni odnos uvesti da se može raditi. Otvaraju se vrata za bekstvo. Tamo su vrata. I tamo. Ali neću da rizikujem, nego idem tamo. Uspeo sam. Pobegao sam. Nadmudrio sam te. Dobro. Ljudi, pobedio sam. Kao što znate, ljudi, pobedio sam mamu. Još malo ćemo krenuti drugu rundu, od treće. I onda... I onda ćemo završiti za dan. Da vidimo koji je sad killer. I Jana nije tu. Yes, ja sam killer. Yes, nož. Ali ovo sastav kada neko kaže da je ludilo, konkretno moj slučaj, ja kažem da je bilo sve. Ovo je bilo fenomenalno. Ovo je bilo fenomenalno. Kako sam samo uspio da pobedim mamu. Samo uspio da pobedim mamu. Znači, to je fenomenalno. No da sam uspio tako lako da te pobedim. Da vidimo sad ko će biti killer. Jana, ne, nema šanse. Ja sam killer, ponovo. Dobro. Laganica je. Tu samo moraš da ubiješ. Amo i eto. Može čak iz prve. Gle. Udarit ćeš nekoga. Nemoj. Vojne, nekoga ćeš udariti u opustin. Cik. Ubijena si.